Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovo je moj prvi gameplay na kanalu. Snimat ćemo Free Fire. Sa mnom je moj rođak. Ćao. On je The Lord, to mu je ime. Umetničko. Pa Luka, ajde, počnimo. Danas ćemo igrati Free Fire. Da, Free Fire igramo i potrudit ćemo se da budemo što bolji ako ništa i da pobedimo ono. Gdje ćemo sleteti? Hoćemo u Mars Electric. Zabeleži na mapu gdje ćeš. Ok. Inače, nismo baš toliki pro igrači, ali znamo da igramo skoro svaki game vinamo. Da. Dobri smo u Free Fire-u, ono, ne mogu reći da sam neki profi. Ali znam da igram. Evo ga, game počinje. Evo ga. Nećemo u Marsa. Idemo u... Hoćemo u Clock Tower. Ne. Ajmo u hangar onda. Ajde. Znači, sigurno će svi iskočiti u Factory, pošto tamo valjda ima neki... Clock Tower? Da, i u Clock Tower. Ima još jedan lik s nama je... njega ćemo zanemariti zato što... Da, njega ćemo... Da. Evo vidiš, plav mu je padobran. Ja teram ovdje u... Ima jedan smiley sa nama, vidiš. AK, teram na njega. Bravo. Evo ja sam sletio na neki krov i... Opa, našao sam moju omiljenu pušku, brate. nokovan, kill. Bravo. Bumre, kalaš. Bravo. Još jedan lik. Imam mačetu. Vidim ga. Ok. AMP uzimaj. Kozi. Dobro, ne možeš se derati, čuli smo te. Ćao, kako si ti? Još jedan lik. Pa ovo skvad. Imam i kod mene jedan. Gdje su? A eto te, tu si se sakrila. Neko i mene gađa. Nokan. Bravo. Aha. I još jedan nokan. Čekaj. I ja sam jednog. Skar. Čekaj. Kill. Sjajno. Biće još jedan uskoro. P90. Sjajno. Da uzem umjesto skara ili kalaš. Evo ga. Čekaj, imam malo posla. Inače, ljudi, ovo mi je omiljena puška, vidite razlog. Malo je slabija po damage, ali može brzo da puca. Ovo je rizično. Da. Jel ti treba pomoć? Ma jok, skočio sam sa zgrade. Ništa. Nešto malo healtha mi je. Neko me puca! Plavene, dođi do mene brzo. Imam 24 nokan. Ja sam nokovan.
Ok, dolazim. Lik me puca. Luka, dolazim. Tamo je kod kontejnera. Ok, ne mogu brže. Ok? I umro. Pa da li da nastavim? Ja. Pa ja ću izaći. Nastavi ako hoćeš. Ajde, ja ću nastaviti. Ajde. Dokovo sam ga, Luka. Šta? Dokovo sam tog koji te je ubio i ubio ga. Dobro. I pod hitovi treba municije. Hoćeš izaći da igramo zajedno? Pa ajde završit ću ovaj game. Ajde, nemoj izlaziti. Ja moram još malo počinjati da se spremam za školu. Ok, Luka je umro, ja sam ostao. Imam 4 kila. Bravo. Ja imam 3. Ok. Ja tražim... Ja, bož. Zona. Šta? Zona, Luka. Jel daleko mnogo? Da. Sad. Da mogu da te spektatujem samo. Ali ne mogu. Što ne možeš? Ne mogu da te spektatujem. Šteta. Inače, mislim da vinom ovu, još 22 je ostalo. Gotovi su. VSS, Luka. Ok. Ali M40 je M40 ili je više 60, nisam siguran. Dobro. Ljudi, ako igrate Free Fire, koristite ovu pušku. Ja ću da odradim Gold Royale. Čekaj! I ovaj je bio AFK izgleda. Dobro. Aha, evo, imao je medkit. Dobro. Imao sam ja medkit, idi pokupi. Šta hoćeš? Ne mogu, ne bih baš da se vraćam u border. Aha, dobro. Inače, samo da znate, shield je beskoristan. Znači, mene je lik ubio autom i shield mi ništa nije vrijedeo. Dok ovoga ja sam krenuo i ubio prvo mene i onda je ubio Slavena dok je on bio nokovan. Tako da, shield vam ništa mi ne vredi. Da, shield ništa ne vrijedi. Znači, ja sam imao shield i on me udario autom ili čini mi se snajperom, ne znam, nešto od ta dva. I shield mi je ostao pun, a ja sam bio nokovan. Tako da skroz je beskoristan. Inače, ljudi, Zorex počinje da snima redovno od 1.1.2019. Da, imate u mom... Gaming. Imate u prošlom klipu. Koji je izbačen 30.11.2018. Da. Znači, do sad sam snimao montaže, sada ću početi malo i sa gamingom, možda i sa skečevima u skorije vrijeme. Posle tek nismo još snimili fakte, ali možda ćemo negdje za letom. Snimat ćemo skokove u bazen i... Dobro, Luka, lik Šta? Lik? koji vozi auto. Jao. Zorex možda bude snimao vlogove na moru. Ja i on ćemo biti, tako da. Da, možda budu vlogovi na moru. Obični vlogovi ako budemo išli negdje ili tako nešto. Ok, imam ga. Ne, pobego je. Jel mu se zapalio auto?
Ne, imam jednog pešaka. Aha. Što? Jesi u autu? Ubio me kroz prozor. Jesi u autu? Ne, ubio me. Ubio te? Da, kroz prozor. Ništa, 9. sam. O, pa dobro je to. Hoćemo li? Odjavi kad... Samo. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Malo je kraći, žurimo u školu. Da, sljedeći će izaći možda za par dana ili možda čak i sutra. Pa vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!